nakani da vas danas zabavim. Te stoga, udobno sedite, opustite se i prepustite se Beogradu. Potrebno malo više sreće, kako u zdravstvenom kartonu, tako i u kartonu u banci. A takođe, ljubavne sreće nikada na odmet. Ja vas vodim sada u Hyatt u New York, dakle prodavnica nakita New York, i saznaćete sve o čarobnim brojanicama Ljubav, Vera, Nada od Jelene. Dakle, simbol New Yorka, a simbol Beograda je New York u Beogradu, tačnije mi se nalazimo u Hyattu, u prodavnici koja se može nazvati poslastičarnicom za devojke. Ili dijamantarom. Dijamantara, da. Dakle, mesto gde možete dobiti ljubav, veru i nadu u neograničenim količinama. Jelena će nam sada objasniti o čemu se zapravo radi. Dakle, Jelena, ti si jednoga dana otišla u crkvu Svete Petke. Da, bila sam na nekoj životnoj raskrsnici, koji god sam u životnoj raskrsnici, onog za crkve Svete Petke. I tamo sam tumarala po crkvi, tražila odgovore na razne pitanje životne. Između ostalog me iznervirao kad sam vidjela kako su nam brojanice onako plastične ili već šta, a pošto se bavim ovim poslom, kojim se bavim već 20 godina, onda sam dala ideju svešteniku Radomiru Popuću da ja njima dajem drago kamen da oni prave, ali on je meni rekao, pa što ti ne praviš? Naravno, kao svaki žena ovan, ja sam to shvatila beskreno ozbiljno i prišla sam tom problemu beskreno ozbiljno, pošto imam troje dece, onda sam dala ime svojim brojanicama, Ljubav, Vera, Nada, ja mu dođem kao Sveti Mati Sofije, samo što nisam možda toliko mudra kao Sveti Mati Sofije. Ali polako. Pa dobro. Ali pre tri godine kad sam počela sam da se bavim, svi su mislili, ja mislim da su mi ponestali par onako daske u glavi, but who's laughing now? ovo je devojka, gospođa, žena. Večica devojka. Jelena, nazvat ćemo je Jelena, dakle večica devojka, koja se bavi dragim, a da li ću ja pogrešiti kad kažem je poludragim kamenjem? Pa, da li postoji poludrago kamenje? Ukinuto je poludrago kamenje pre jedno 4-5 godina. Američko gemološko udruženje ih ukinulo zato što su dizajneri toliko pomerili granice nakitu i šta se uopšte koristi, kako se fasituje. Tako da je sada drago kamenje bukvalno sve. Samo je zavisno od toga da li je gem quality ili nije gem quality. Tako da u stvari sad bi moglo da bude drago, draže i najdraže kamenje. Ono što je zanimljivo jeste da nije samo Srpska pravoslavna crkva ti dala blagoslov da praviš brojanice, nego još i druge religijske ustanove. Dakle, ko sve ti je dao blagoslov? Pa dobro, nisu mi oni tako voljno dali blagoslov. Ja sam bila toliko uporna da mislim sve kao ima ti radi što god hoće, sam stavi na biru. Dobila sam blagoslov od katoličke crkve, dobila sam blagoslov od muslimanske naše zajednice, pravim tezbih, isto tako od naše jevreske zajednice da pravim i kabala bracelets. A kakva je razlika? Pa, jevreji nemaju brojanice, jer to je za njih paganska stvar, ali one treba budu crvene boje i treba da idu po broju, jer svaki naš datum rođenja, naše ime nosi određenu energetsku vrednost po broju, pa onda tako se i biraju po broju. Znači, pravim sve od crvenog korala, pa u kombinaciji sa najfinim srebrom ili, na primjer, garnetom ili nekim drugim priklanim kamenom. Što znači da će Madonna sada na koncertu u Beogradu možda dobiti od tebe na poklon? Dobit će sigurno svoje pitanje da li će ga nositi, a dobit će ga 100%.
Da, a reci mi, muslimani? A, muslimani imaju tesbih koji bi trebalo da imaju, znači, 99 imena Allaha. Sad to može da bude i 33 puta po 33 ili 99 puta po 11, u zavisnosti, sa naravno onom kićankom tradicionalno na kraju koju isto pravimo ovde, tako da sve okej, okay, ali sin orderung. Ja sam sve religijske naše denominacije dobro u redu.